Meda koji nije hteo da deli. Vreme je za novu priču. Polako zatvori oči. Slušaj pažljivo. Zamislite jedan veliki park. U tom parku raste najviše drveće na svetu. Cveće koje ima najlepše boje i najslađe jagode. Svakog leta jagode postanu sočne i crvene, da njihov miris doleti do svakog dela parka. Isto tako, svakog leta pojavi se novi problem. Mali medved Miša pronađe polje jagoda. Veliko polje sočnih crvenih jagoda. Polje je bilo toliko veliko da su jagode mogle da nahrane svaku životinjicu u parku. Ali medved Miša nije hteo da deli. Moje su, rekao je i stao ispred jagoda. Ja sam ih pronašao, moje su. Veverica Veca pokušala je da priđe, da pogleda jagode, ali joj Meda nije dozvolio. Oči su joj postale velike. Mišo, ali Mišo, ima ih mnogo, podeli nam malo. Ne, rekao je Meda. Jež Bocko se oprezno primakao. Samo nekoliko, Mišo, gladni smo. Ne i ne, odgovorio je Meda. Čak je i stara sova doletela sa visoke grane, pogledala ga svojim mudrim žutim očima i rekla: Mišo, dolazi jesen, uskoro će i zima, svima treba hrana. Nema veze, moje su, baš me briga. Životinje su gledale i zaćutale. Odjednom su se svi drugari okrenuli i otišli. Miša je ostao sam sa svojim velikim poljem jagoda. Zadovoljno je pojeo jednu slatku jagodicu. Kako je ukusna, reče Miša. Pojeo je i drugu. Pojeo je i treću. Ali, čudno, što je više jeo, manje su mu jagode bile ukusne. Kao da ukus nestaje kada jedeš sam. Te noći nije mogao Miša da zaspi. Vrteo se na jednu, pa na drugu stranu, okretao se 100 puta. Zatim je brzo ustao i potražio jedan veliki, najveći list koji je mogao da pronađe u parku. Napunio ga je sočnim crvenim jagodicama i krenuo kroz mračnu i tamnu noć. Ostavio je jagode Ježiću Bocku ispred kućice, tiho, da ga ne probudi. Zatim je otišao do drveta na kojem živi Veca Veverica. Ostavio joj sočne jagode ispred drveta. Nastavio je dalje sve do potoka i do pećine u kojoj je živeo Vuk Sivi. I njemu je ostavio jagodice. Kada se vratio kući, polje je bilo napola prazno. Ali Miša nije bio ni tužan, ni ljut. Osjećao se nekako drugačije, nekako lakše. Kao kada nosiš tešku torbu celog dana i onda je skineš sa svojih leđa. Zatim je Meda ubrzo zaspao. Ujutru ga je probudila neka galama ispred njegove pećine. Protrljao je šapama svoje oči, zevnuo i video sve svoje drugare iz parka. Ništa mu nije bilo jasno. Šta se to dešava ispred njegove pećine? Čak su i ptice doletele.
Svi su nosili nešto u svojim šapama ili kljunovima. Jabuke, orahe, lešnike, suvo lišće za zimu, grančice. Šta je ovo? Upitao ih je Miša. Ti si delio? Rekao je Vuk sivi. Sada i mi delimo. Meda je gledao i nije mogao da veruje sve te poklone koje vidi ispred svoje pećine. Više je bilo poklona nego jagoda u celom polju, mnogo više. Ali to nije bilo najvažnije. Najvažnije je bilo to što su svi drugari ostali, što su seli oko Miše, što su počeli da pevaju zajedno, što su se zagrlili. Meda Miša je tada nešto shvatio. Polje jagoda nije postalo manje jer je delio. Naprotiv, postalo je veće. I Meda je bio veći jer mu je srce poraslo od ljubavi. Sada još jednom polako zatvori oči. Pomisli na svoje prijatelje sa kojima voliš da deliš igračke. I polako ćeš utonuti u san. Laku noć.